Kaputić za malog ježa. Jesenja jutra su bila sve hladnija i hladnija. Šumske životinje su ostale u kućicama i pravile odelo za hladnije vreme. Mama jež je zvala malog ježa. Ježiću, Ježiću moj maleni, dođi da ti mama proba novi kaputić. Evo me odmah. Ovaj kaputić mi je mali, baš da probam novi. Izvoli, moj mali sine, puno sam se namučila, ne vidim baš dobro, teško sam ga sašila. Joj, mama, opet si mi sašila ovaj bockavi, isti kao stari. Ne volim ga i neću ga nositi, fuj! Ali sine, svi ježevi imaju takav. Kad su svi glupi, ja neću takav, hoću topli i hoću mekši i lepši. Saši mi kao mace. Joj, sine, ja sam jež i ne znam drugačije da šijem. Onda ako nećeš ništa, majko, ja idem, naći ću neku drugu majku, ona će mi sašiti. Čekaj, sine, pa nema niko dve majke. Doviđenja, mama. Naljutio sam se i idem. I da znaš, veliki sam ti ja. Nikog se ne plašim. Kako svi u ovoj šumi, svi imaju lep kaputić, samo ja nesretni jež imam ružan. Ježiću, nemoj zbog toga plakati. Lako je tebi, tvoj kaputić je lep i mekan. A vidi moj, probaj zeko kako bode. Au, ali svejedno lep je, pa svi ježevi imaju takav. Ali ja bi više voleo tvoj kaputić. Molim te, zeko, napravi meni takav. Znaš, ja strašno žurim. Nemam vremena. Zdravo. Nesretnik. Pravi sam nesretnik. Ježiću, pa ti plačeš. Kako ne bi kad imam tako ružan kaputić? Vidiš, on i bode. Vidi, probaj. Au, ježiću, ali svi ježevi imaju takav. Ali ja bi više voleo takav, kao što je tvoj, mekan i lep. Hoćeš li, molim te, veverice, i meni takav sašiti? Ali ježiću, ja imam puno malih veverica kod kuće. Prvo moram njima, a dok završim. A i pored toga, jako žurim. Zdravo. Niko neće malom ježu da pomogne. Ja ću plakati i plakati, pa neka umrem. Ježiću, nećeš me pojesti ako prođem pored tebe? Ma neću, da znaš, nisam ni gladan. A jeli? A šta ti je? Ništa, samo sam dužan. Svi imate lep kaput, samo ja ružan i bockav. A to nije tako strašno, svi ježevi su takvi. Mišu, mišiću, nikad ni jedno miša neću pojesti, samo te molim, saši mi jedan mekani kaputić kao što je tvoj. Joj, ježiću, ne mogu. Sada je zima i hladno mi je. Deca će me tražiti. Doviđenja. Joj, takav ježić. Baš dobro. Dugo nisam ništa pojela. Gladna sam. Zdravo, ježiću. Zašto plačeš? Pa
Eco, Lio, kaputić mi je lužan, pa zato plačem. Jeste, baš ti je ružan. Lio, tvoj je lep, pa da li bi mogla i meni takav da naplaviš? Taman posla, Lija da šije ježu. Znaš, možda bih ipak mogla da ti sašijem. Znaš, baš si ti dobra, Lija. Ja sam mislio da su sve Lije zlobne. Pa i jesam dobra, haha. Ali da bi ti sašila moram ti uzeti meru. Lio, zar me ne vidiš nadaleko? Ne, Ježiću, nadaleko ne vidim. Haha, vidiš, ali ti hoćeš. Da, Ježiću, hoću da te pojedem. Jaoj, kako ti bodeš? Ti si jež. Pa ja nisam ni znao da ja imam tako dobar kaputić, najbolji kaputić na svetu. Idem kući da poljubim mamu što mi je napravila bockavi kaputić. Moja mama je ipak najbolja šnajderica u šumi.